Imao sam tu sreću, dosta puta sam rekao to i ispričao, da sam imao tu sreću da skupljam lopte tokom pohoda Crvene zvezde ka Ligi šampiona. Ta generacija koja je bila satkana od mnogo, mnogo talentovanih igrača, kao što je Siniša, kao što je Vlada Jugović, kao što je Robi Prosinečki. Skupljajući lopte, uspeli su da te zaraze tim zvezdaštvom, velikom težinom koji nosi taj dres, koji nosi taj klub. I kako se osjećaš kada pobeđuješ? Neko koji je kao ja skupljao lopte pred 80.000 ljudi i doživljavao i proživljavao dosta emotivno taj put. Na mene je Siniša zajedno sa tom celom generacijom, to je taj neki prvi susret bio sa njima, ostavio fenomenalan utisak. To su bili stvarno poletni, dobri, lepi za videti kako igraju, s kojim entuzijazmom, s kojom voljom, željom su nastupali za Crvenu zvezdu i onda su ti jednostavno pokazali kakav je to put koji moraš da prođeš da bi se nosio sa važnošću dresa Crvene zvezde. Tako da je taj prvi impakt više ostavila ta generacija cela na mene, zajedno sa Sinišom Mihajlovićem, naravno. Posle toga sam i pratio gde je odlazio, kako je igrao Serija A, Roma, veliki klub u tom trenutku, ali je Siniša, svi će zapamtiti taj njegov trk ka severu, ja ću zapamtiti penal kada je šutnuo u Bariju, kada je iskopo rupu od jačine udarca, da to mi je ostalo u sećanju i naravno, kosa njegova, njegov styling, njegovo sve, umiljata faca, tako da to je taj prvi onaj impakt sa Zvezdom i sa Sinišom Mihajlovićem. Pričali ste baš u nekom od intervjua i o prvom telefonskom razgovoru kada ste ustali, kada vas je pozvao. Možete li da se sjetite kako je izgledao taj razgovor, o čemu ste pričali? Pa, to je bilo pred... Ja sam još igrao u Zvezdi, to je bilo pred završavanje tog transfera u Laciju. Ovaj neki mart, ajde da kažem, pošto sam ja dosta ranije potpisao za Laciju i odigrao do kraja u Crvenoj zvezdi tu sezonu. I onda smo se čuli i kada sam se javio, bio sam sa tadašnjom verenicom, budućom suprugom Anom, u stanu i kada mi se predstavio, on je uglavnom tako i radio, dobar dan, Siniša Mihajlović ovde. Kada je to izgovorio, ja sam ustao. Ona me pogledala onako čudno. Mislim da to oslikava moj respekt prema njemu i to ustajanje je trajalo do kraja. Taj odnos moj prema njemu je trajao do kraja. To ustajanje i dan danas pamtim. I to je onako kako sam ga ja doživljavao, sa puno poštovanja, sa mnogo respekta. Jedna čistina, jedna dubina u našem odnosu. Kod njega se, u njegov svet se teško ulazilo. Ali verujte mi da se još teže izlazilo. Neće on nikad pustiti nikoga da mu se nešto desi. I to je to ustajanje koje će mi uvek podsjećati na njega. Jer posle toga završilo se sve, hvala Bogu, kako treba za taj Lazio. I ti prvi koraci u Rimu, u Laziju, u jednom dream timu, da nije bilo njega. To bi bio jedan trnovit put sa dosta prepreka, dosta saplitanja, dosta barijera, ali imati neko kao on koji raširi onako ruke i staviti ispod ramena i sačuvate, objasniti, ubrzati proces jednog adaptiranja, rada, misli, sazrevanja. Tako da to ustajanje je za mene, tako reći, sve što se tiče našeg odnosa, tako sam ga doživljavao. Možete li da se setite kako izgledalo kad ste ga prvi put upoznali uživo? Je li to bilo tada, kad vas je dočekao u Laziju, kako izgledalo taj trenutak? Ne, prvi put sam ga upoznao za reprezentaciju, okupljanje 97. godine, novembar, pred baraž u stvari, sa Mađarskom. I tada sam dobio prvi put poziv za reprezentaciju te 97. godine. Tek onda taj sudar sa tim veličinama, sa kojima sam kasnije imao čast i zadovoljstvo da igram, tada sam upoznao Siniša, da, unikatan, originalan,
drži do sebe, ozbiljan karakter, to je karakter koji ja nikad nisam, čas svima, ali takav karakter nisam nikada upoznao kao njegov. Da, ručali smo kao ekipa, trenirali kao ekipa, gledao sam sa divljenjem sve njih, naravno i Sinišu, ne znajući da ćemo jednog dana se naši putevi ukrstiti i da ćemo stvarno postati jedan lep deo, jedan važan deo priče, da će on postati jedan važan deo priče mog života, ne znajući tada, ali cela ta, da kažem, da stavim Sinišu i celu tu generaciju kako Zvezde, i tako taj moj prvi sudar sa reprezentacijom je, wow, bio mnogo, mnogo bitan. Mislim da je to mnogo važno, sada malo da skrenem sekundicu sa teme, je to mnogo važno da jedan mladi igrač možda oseti šta je to, gde dolaziš i kolika je to važnost. Ja sam to imao, ajde da kažemo, ne direktno, nego indirektno, skupljajući lopti, upoznavajući atmosferu i veličinu kluba sa 12 godina. Posle toga, 97. sa 19 godina, nepunih tada, da upoznam šta je reprezentacija, šta sve nosi to. I smatram da svaki momak, igrač koji dobio poziv za reprezentaciju, da to treba stvarno da klasifikuje kao jednu veliku čast i privilegiju. Kako je izgledalo tako, eto, malo ste se dotakli teme, to period u Laciju, vi kao klinac koji je talentovan, ali dolazi bukvalno Dream Team koji je bio ono, jedan od najjačih tima u Evropi u to vreme. Koliko vam je sve to ono olakšao, bili ste i Cimer i eto, kako se sećate tog perioda? Pa kreće naše Cimerstvo, što kaže Miha, i on je govorio, pa više sam spavao u sobi sa nekim nego delio sobu sa dekim nego sa svojim suprugom, toko reći mi smo, kad igraš u velikom klubu i kada su ciljevi važni, igraš tri puta nedeljno, tako reći, možda se zalomi subota, sreda, nedelja. I moj početak je bio fenomenalan, zahvaljujući njemu, zahvaljujući Eriksonu, Manciniju i Siniši. To je bio jedan trio koji mi je pomogao tu prvu godinu, ja sam odigrao 95% utakmice te godine. Kao klinac u Dream Teamu. Ta podrška, ta priča, ali ja sam neko ko ume da čuje, ne samo da sluša. Znači, ja sam umeo i da čujem. Tako da sam pažljivo radio ono što mi on sugerisao. Naravno, da je neki put me i ostavljao i da osetim malo da se čeličim, ali je zaštitnički gledao ka meni od prvog dana te jedne pripreme posle, kada mi je rekao, mali, dosta si ti bio na ledu, kaže, ali prošao si, kaže, tako da ima tu par anegdota, naravno nisu, to je za cigare, nisu lepe da se pričaju. To je on ispričao. Da, to je on, stalno ispriča, rekao, pa nemoj čale to da priča, pa to je bilo, pa je bilo, ne možda promenim. Tako da, odnos sa njime tih 5,5 godina u Laciju, naravno, i taj primer familije, velike familije, ja sam dosta postogana, dosta mlad, do 27. sam već imao troje dece i nekako kad gledaš jedan model, kad gledaš jedan primer, sviđalo mi se to na način na koji je on to vodio, na koji je on to živeo, kako se borio za svoje, kako je zaštitnički stajao. Tako da, to je u meni isto, veoma brzo sam sazreo i veoma brzo smo odlučili da imamo decu, Ana i ja, i da 27. troje dece, ja mislim da je to jedan lep iskorak, jedna ogromna odgovornost koja ti promeni život. Sa 22 prvo, sa 23 i po, nepune 4 drugo. Tako da sigurno da je on imao influenca, uticaj na mene i u tim sferama. Jel i tada, i definitivno ste tada odlučili, on će da bude kum i niko drugi, moje dece? Nije se to dovodilo u pitanje ni jednog sekunda. Ni jednog sekunda, znači jednostavno je tako imao jak uticaj na mene i tako sam ga saživeo i doživeo kao jednog člana familije i više od toga, uz jedan respekt
koji ne mogu da opišem, to ustajanje, kao što sam rekao na početku, je, eto, takav je respekt i do posljednjeg dana bio. Samim tim, kad ga zovem Ćale, ja, naravno, on se protivio, a znam da mu je bilo drago, ja nisam ja toliko mator, ali nije stvar bila u godinama, stvar je bila u Ćale, znači šta sam ja, naravno, imam ja mog Boru, koga obožavam i poštujem i volim, ali sam nekako približio taj lik Siniše, jer mi je dosta pomogao i dosta bio uz mene i saživeo sam se sa time da ga zovem i Ćale i sama ta reč zna se šta nosi. Sada je to malo drugačije, jednostavno nismo želili da nastupamo. Ko je to ono tu odluku? Pa nema tu šta da se donese. Nema tu kao, sećemo pa ćemo pričati. Samim tim kad smo dobili to je bilo, nećemo igrati, mislim, ja ne mogu da igram. Kako da igram? Jednostavno je to bilo, nije se dovodilo u pitanje. Naravno, to je Miha preneo Manću i malo je bio šokiran, ali to je naš stav. I on prihvatio Manću, poznavali su oni Siniša dugo, naravno, upoznali smo se, to je već par godina, već sam sa Robertom. Tako da je to bila odluka da se ne igra, jednostavno smo na klupi i nećemo ni ući. I lep doček na Marakani, stvarno, i fenomenalna atmosfera, i vođstvo Zvezde. Imali smo tu anegdotu na konferenciji za štampu, kada sam pričao, mi Siniša i ja smo bili, i kada sam pričao, rekao sam, pa da, njima će sutra biti teško, i onda me Siniša gurne, kaže, misliš nama? I kažem, da, nama će sutra biti teško, zbog atmosfere, jakog tima, eto kako je izašlo to spontano iz mene, ali sva sreća, pa je Siniša bio skoncentrisan da me ispravi, ali ne može sa emocijama, ne mogu se kontrolisati. Lepo veče, pre utakmice, doček i pokloni, i skandiranje ispod severa, wow, ono, podsjetiš se šta je i kako i šta je Zvezda u Evropi. Jedna dobra utakmica, utakmica koju je Zvezda vodila, utakmica koju smo mi srećni izjednačili i prošli dalje, tako da je u meni, da, bio sam kao sportski neki uspeh, da, ali nisam bio srećan. I to je Zvezda. Siniša i ja smo uživali to veče, a i bili smo ponosni na svoju odluku, koju smo prirodno doneli, nije tu bilo nikakvog napora da nećemo igrati protiv naše Zvezde. Brzo nakon dolaska u Laciju dočekalo vas i bombardovanje Srbije. I vi i Miha ste često isticali, slali poruku u svet, mete na majicama. On je čak išao i pričao sa predsednikom Italije, pokušavao da izlobira taj uticaj koji je imao. Kako izgledalo, eto to? To je bilo jedno pakleno vreme. To je pakleno vreme, znam da smo došli za reprezentaciju, svi zajedno, i samo da je proglašeno ratno stanje, da će biti bombardovanje, znam da smo izašli svi, jer smo bili na Paliću, izašli smo ka Mađarskoj, ka Budimpešti, uzeli avione. Ja sam zakasnio na neki avion, jer je bilo preletavanje u tom trenutku, verovatno aviona iz Avijana, za Cirih, iz Ciriha sam sletao u Torino, tamo me sačekao menadžer i onda to paljenje televizora u hotelu u Torinu je bio ono, pa kao, u tom trenutku staje nekako taj sportski faktor, gledaš da budeš profesionalac koji je unutar ubijen, nemaš volju za fudbalom, imaš mnogo briga, mnogo misli, nepravde, pokušavali smo. Ne znam koliko je to stizalo, to mislim da je to kap u moru. Ali je Siniša sa svojim uticajem i njegove izjave su bile dosta jake i dosta čvrste. Sigurno da je to, ajde kažemo, 98. 99. ja sam tek došao. Nisam pričao toliko dobro italijanski da bih mogao da se upustim u neki komentar. Sada bi to lako mogao, ali je Siniša to radio za obojicu i gde god smo mogli, kako god smo mogli, ali taj period je ostavio stvarno onako, jednostavno stavljaš tačku na fudbal. Sveća se sve, Goran Eriksson je se,
kad je to počelo, imali smo sastanak jedan gde ga je on pozvao samo zbog mene i zbog Siniše. Zamolio igrače da imaju razumevanja, zamolio igrače da imaju drugačiji pogled, da ono što mi trpimo, da je to rat u našoj zemlji, ali da mi neki svoj rat vodimo kod nas, futbalski, da gledamo da uzmemo titul koju smo na kraju i 99, to je bila sezona 98-99, posle toga 99. i 2000 smo tu titulu i uzeli. Tako da smo imali razumevanje i od kluba i od saigrača i od samog Svena koji je nisam mogao da imam boljeg trenera za prvu godinu u Italiji od njega. Posle toga ste zajedno otišli u Inter. Da li je isto bio dogovor da i ako jedan ode da ide i drugi ili kako je to? Možemo da prepričavamo, to su stvari. U tom trenutku sam ja otišao 6 meseci pre. No, znao sam nešto što će se izdešavati u narednih 6 meseci, kako će ići dalje, što nije lepo, jer je tadašnji trener bio Zakironi, s kojim sam ja sarađivao isto u Laciju i ja sam kod njega igrao fenomenalan futbal i dan danas sam u kontaktu sa misterom Zakironi, koji je fenomenalna ličnost i neko s kim volim da popričam i to su i dugi razgovori. On ide u suštinu, ono, ima šta da kaže, ima šta da prepriča, ispriča. Znao sam da će najverovatnije Mancini doći za trena, znao sam da će doći Siniša, zbog toga sam ja uzeo broj 11 tih prvih 6 meseci da sačuvam za njega kada bude dolazio. I jedna lepa priča, jedan novi početak. Znam, pre mog dolaska pričao sam dosta s njime, on je rekao da šta god odlučim da neću pogrešiti. Tu prevagu odlasku Inter imao i Roberto, gde je rekao: ako odeš tamo i tamo, bit ćeš jedan od mnogih, ali ako odeš u Inter, moćeš da ispišeš istoriju. I onda polako počeli smo da dolazimo, neko ko je osvajao, počeo od Roberta, preko Siniša, preko Seba Verona. Bilo je tu dosta, došao je posto ovaj Pepe Favali. Znači, to su igrači koji su navikli, možda nisu Pepe Favali, možda nije neko ime, ali njegova karizma i njegov karakter je bio fenomenalan. Došao je, posto ove dolazio i došao i Adriano, došao su neke nove snage, neki pobednički mentalitet, gde je Inter krenuo od nekog superkupa, od Kupa Italije, preko ulaska u Ligu šampiona, do prvog skudeta koji je bio za stolom, što oni kažu, ali mi smo igrali futbol, znači da je bilo dovoljno bodova onih uzetih na terenu, da se osvoji titula i onda se polako kreće taj neki 4-5 godina gde je Inter stvarno 2004-2005, pa dalje od 2005-2006 do 2009-2010. Tih 5 godina je bilo top. Siniša je izašao iz Kopački, ušao u stav kod Mancinija, uzeo titulu sa Mančom, oprobao se i posle toga nastavio svoju fenomenalnu karijeru kao coach, kao trener. Dotakao bih se samo i perioda malo iz reprezentacije. Posebno je bila utakmica na Maksimiru 99. odlučujuća, nikad veća tenzija, verovatno. Posle svega, bile su još sveže i rane od rata. Odlučujuća utakmica, Hrvati treći na svetu. Srbija prolazi dalje. I vi ste ono, jedan od najzaslužnijih za to. Da, ima anegdota jedna pre toga, jer kada je izašao žreb, naravno, nismo bili sretni zbog svega toga što si nabrojao, ali opet to fudbal i mi smo se držali fudbala. Ali Sinišina rečenica koji kaže: voleo bi da zadnju utakmicu igram na Maksimiru i da ta utakmica odlučuje ko će da ide dalje. Ja sam rekao: Miha, dobro, okej, jesmo hrabri, ali daj, zbog čega tako, znaš, ja kažem: daj čale. Ne, kaže, želim da zadnju utakmicu igramo na Maksimiru, ta utakmica. I onda, zahvaljujući njegovim željama, raspored se je napravio takav, ispostavilo se da ćemo zadnju utakmicu igrati na Maksimiru. Naravno, smo želili da idemo tamo, a da ta utakmica nema rezultatski značaj, a ono je bilo totalno kontra. Znači, 3 rezultata su odgovarale: jedan ispadaš, drugi ideš u baraš, treći prolazi 100% dalje. Znači, mi smo tako isto iz Hrvatske. Hrvatska je trebala da pobedi da bi išla dalje i da se nada baražu.
Tako da je to bilo jedno iskustvo, sam dolazak tamo, Mihina prošlost, susret sa prijateljem gde se priča leđima okrenuti, kao da su za dva stola, ja sedim za stolom sa Sinišom, taj drugar sedi tamo, da se ne vidi zbog mnogo toga, sad nije tema za pričanje zašto, jer je hotel bio pun svega i svačega, da kažemo, bili smo pod budnim okom, i čuvani smo bili dosta, tako da su njih dvojica, taj razgovor, sam ja bio svedok tog razgovora. Onda skapiraš i razumeš šta se sve tu dešavalo i kakve su tu priče bile. Ja ne želim to da iznosim. Naravno, nismo dobili, nije nam poželeo sreću njihov prijatelj, jer je već pjaca, tako reći, sutradan bila puna ljudi, puna svega, već su slavili taj sam koncert od 1-2 koji je počeo na Maksimiru i ta cela atmosfera, naravno da nam je davalo podstreha i da nam je davalo snage da budemo pravi. I ta jedna anegdota, ako neko pogleda sliku pre utakmice, vidjet će samo Sinišu i mene koji se smemo. A šta se dešava? Dešava se to da se završi himne i da Siniša otrčava ispod istoka, gde je bila jedna zastava velika, Vukovar 91, gde je klekao i prekrstio se, i gde ga ja zovem da se vrati, jer se nismo slikali, ali jednostavno taka je atmosfera bila da ja nisam mogu da ga dozove. I onda kad je on dolazio, ja kažem, šta radiš, jesi lud? I on se smeje i ja počinjem da se smejem. I onda na toj slici smo nas dvojica jedini koji imamo malo drugačiji odraz lica. Ta utakmica je Siniša bio najbolji na terenu, znači to je ono što je on želeo. Sad sam razumio zašto je želeo. To retko ko može, verujte mi, to, sećam se zagrevanja, ti jednostavno propadaš u travu, nije da posle svake minute zagrevanja ti noge budu lakše, ne, jednostavno je ta tenzija takav bila da se ti propada u travu i da, naravno, to, taj meč je nosio mnogo toga. Prvi 15 minuta nismo izašli, 16 kad su dali go i mi smo se radovali, bilo je, neka ste više dali go, to je čuvena naša anegdota i priča, neka ste ga više dali da počnemo da igramo fudbal, i onda je stvarno tada, smo počeli da igramo futbol i da stvaramo šanse. Imali ta dva gola na Sinišinu asistenciju koje je taj dan šutirao prekide, mislim, nikad u životu bolje. On je drugo poluvreme skoro iz kruga šutno ka golu, iz kruga centra ka golu Ladića, da je ovaj jedva uspio da odbrani. Imao je tu volju, želju, taj revanšizam koji se probudio u njemu u tom momentu se moglo meriti tonama. Ali to može samo neko ko ima strašan karakter i neko koji veruje u sobstvene mogućnosti. Dva prekida, dva gola, izdržali se igrače manje i to je bilo jedno od top tri večeri u mojoj fudbalskoj karijeri, top tri uspeha, da kažem, koje su imali onako, bili teški i izazovni, na kraju pozitivni. Postoje mnogi anegdote i čuven je onaj oprošteni meč u Novom Sadu. Kako ste to doživjeli, eto, tu, čega se tu... To je Siniš samo mogao da organizuje, onako kako on zna, spontano, čisto, jednostavno. Organizovao Inter da dođe avionom, organizovao svoje prijatelje koje su nas sačekali, pun stadion u Novom Sadu, jedna fenomenalna atmosfera, dosta poznatih ljudi, dosta zabave, dosta smeha. Lepo druženje posle utakmice, večera, svi zajedno na neku kafanu, neku klub, neko negde, ali smo ono, se proveli fenomenalno. Ali to je to, Siniš, znam, i druženje posle u hotelu, svi zajedno sa familijama, mnogo igrača, mnogo emocija, ali to je ono što je Siniša Mihajlović zaslužio od Novog Sada, Vojvodine kao kluba. Bilo je baš ono a la Sinisa, što bi se rekli. Vi ste se oprostili od reprezentativnog dresa pre nego što je on postao selektor. Da li ste nekada pričali o tome, da li ste mu falili, recimo, da je neko koga imao takvo poverenje da mu bude na terenu? Da, ja sam operisao tetivu i onda sam imao nesreću da dva puta operišem, ali da nisam operisao tetivu, ja bih bio deo. Iako sam rekao da sam završio, na njegov poziv bi se odazvao sigurno i on me je čekao. Čekao moj oporavak, na kraju sam rekao da nije to, da ja nisam zadovoljan. I onda je rekao da to je anegdota njegova, ajde da se oprostiš dok sam ja, jer ne verujem da će se oprostiti, da će te neko zvati u reprezentaciju,
da se oprostiš. Ali mi je rekao, mora skineš kile, pošto sam ja tad već stotku naguro, ovaj, brzinski, i stvarno sam smršao i verujem da ne bi imao oproštenu utakmicu, da me on nije pozvao. Ovaj, i onda je lepo ispalo, lepo, eto, isto u Novom Sadu. Bitno je bilo oprostiti se od državnog dresa, od nekog, ono, za mene je to bila svetinja i uvijek sam gledao da dam svoj maksimum. Ali njegova hrabrost, još sam imao anegdotu, trenirali smo, pa mi je otišao list ozbiljno, pa sam jedva izdržao 10 minuta nakon na mišiće, ali video sam koliko je njemu bilo drago zbog toga. Mnogo mu je bilo drago i vidjevši i mene i familiju i njega, pune su mu oči suza bila, ja sam bio pod dosta emocija, tako da sam te kasnije sagledao i pogledao sve i skapirao šta je on to uradio za mene. Hvala mu. Hvala mu, jer je to bio pravi opušten reprezentacije. Usledilo je njegova borba, životna borba. Kako ste uopšte, kada vam je javio, kako je to, koliko je bio to šok za vas? Kad ste saznali? Ja sam bio na odmoru, to je bilo leto. Početak priprema sa Bolonjom, i to je bilo leto, početak jula ili tako nešto, 6, 7, 8, ne mogu da, neke stvari se brzo izbrišu iz glave, ali znam da sam bio na odmoru i on me nazvao i pre nego što je to izašlo u novinama i rekao, pričali smo dugo i plakali i pričali ozbiljno, jednostavno je to bio šok koji ne možeš da... Posle toga je on detaljno objasnio kako je to išlo sa njegove strane. Sa moje strane je bio i dalje šok i neverica. Ali nisam želeo da verujem da će nešto biti sem oporavka jedina opcija. Jer sam ja verovao u Sinišu i njegov karakter. Ako neko može, to može on. To sam stalno govorio. Tako je krenulo. Imali smo težak razgovor, mnogo, mnogo jak, mnogo emotivan. Jer ja to nisam teo da prihvatim, a on je već prošao tu fazu prihvatanja, njegova priča kada se zatvori u sobu i sve, gde je meni to... Poznavajući njega koga sam vidio možda jednom da je zaplakao, da se slomi, to je bilo baš teško. I onda kreće oporava, kreće prva transplantacija, prvi dolazak, prvi put kada sam ga vidio, kada je izgubio dosta kila, i to ostavlja utisak, je mnogo jak. Znači, Siniša je borac, ja sam imao... Kako sediš pa vidiš i taj krevet i svu tu aparaturu, vidiš i koliko je težak, pošto u svakom momentu vidiš tu kilažu, ja nisam mogao da verujem, ja nisam mogao čudom da se načudim. Šta je ta terapija i šta je sve to uradilo Siniši, ali nije ubilo njegov duh, on je nastavio da radi. Koliko god je i Tanga i sigurno Arijana i Tanga i svi pokušali, kažemo, stani, ne treba ti, ali ja ne treba ti ta ekstra nervoza, jednostavno ti treba svaki atom snage i lucidnosti, koncentracije, da izguraš. Ali sam razumeo njega da je to bio jedini put, da ne misli o ovome što je bilo, jedini put je bio fudbal. I to je ono zašto smo rođeni, zašto smo se spremali ceo život i uvijek bili u tome. Ta njegova borba je bila jaka, istrajao je, posle te prve transplantacije i polako se vraćao u normalu i polako, ali sigurno je vraćao na težini, na izgledu, na radu. I onda ide ta druga koja je bio sigurno još veći šok, duplo veći šok nego ta prva, jer tako je trebalo malo, znači prošlo je 2,5 godine, trebalo još toliko, ali on je bio... Totalno fit, totalno se vratio i svojim starim navikama i treningu i trčanje i teretana i putovanja i mešanje sa ljudima. Tada je
je morao, i bila je i korona, i da se čuva, i svega je bilo, znaš, ono. Tako da, taj drugi put je bio šok, i taj drugi put je bio, naravno da sam znao kada će biti transportacija, računajući kao i prvog puta da će proći 4-5 dana od toga da možemo se čujemo. Nije mi odgovarano telefon, naravno, zvao sam Marijanu i ona mi objasnila da je, da je u tom trenutku jedna paklena borba njegova sa infekcijama, sa temperaturama, sam organizam se borio. Znači, mi smo se čuli tek posle 14 dana. Marijana me zvala na video poziv i kada smo se videli, ono, ja sam počeo da plačem odmah, znači automatski, jer ja nisam mogao da verujem. To je neko, šta je uradilo to, ta borba za 14 dana, i on nije mogao da priča, nije imao snage da priča, ali mi je drago bilo, jer kaže Rijana da je mene nazvala samo i da na video poziv, jer samo sam nikog, zato što je Siniša izgledao kao neko od 80 godina. Verujte mi, to je bio šok i on je samo rekao, pričat ću ti. Ja sam rekao, da, ali ćeš mi pričati. Ali ćeš mi pričati, moraš da mi ispričaš. Kaže, ispričat ću ti. I onda naravno smo se videli i rekao je da je to bio jedan pakao, da je ta temperatura i to, ti bolovi, da je više bio vamo nego tamo. Halucinacije i svega. I opet je to počelo da bude iza njega. Ali ja mislim da smo tada bili svi sa jakim strahom. Jer je to išlo je oporava kako treba, i onda posle 2,5 meseca, ta treći put, to je bio ono završni udarac. Iako ja i dalje sam verovao da to ne može da se desi, to će biti sve okej. Okay. I moje poslednje viđanje sa njime je bilo u novembru. Pauza za reprezentaciju, već sam prešao u Sampdoriju i naravno sam došao čuli smo se stalno i naravno da i pohvale i kritike od njega su bile uvek iskrene i direktne, i ja s tim nisam imao problem. Došao sam kod njega u bolnicu u Bergamu, tada niko nije ni znao da se radilo o inovativnoj terapiji koju mogu da dobijaju samo ljudi koji su prošli 2 puta transplantaciju, 2 puta hemiju, koji su, tako reći, prošli pakao, da mogu da uđu u tu grupu ljudi da se proba sa tom inovativnom terapijom. I delovao mi je skroz okej. Ništa nije navodilo da za mesec dana će biti katastrofa. Ništa, znači on je totalno normalno izgledao. Proveli smo tu 3 sata, nisam mogao više zbog protokola i zbog svega, to je bio neki maksimum. Sećam se njegove anegdote, kada je medicinska sestra donela tu infuziju koju on treba da primi, ja pitao, šta ti je ovo? Kaže, to mi je terapija. Ja kažem, samo to? On kaže, pa da, ako ne prođe taj čaj, neće biti dobro. Tako ga je zvao, čaj, jer kaže, nije rekao doktor da ono što sam ja prošao, to je moglo da ubije bika, a ne čoveka. Taj proces kroz koji je onda, primajući to, mi je rekao, ako ne prođe ovaj čaj, ne mogu sada da kažem šta mi je tačno rekao, ali sam rekao, krenuo se i rekao, ma daj. Smo pričali opet nešto o fudbalu i to, i sestra je prolazila i ja sam objašnjavao nešto, pokazivo, on imao je tu tablu svoju i papir, i onda sam, kako bi ja to igrao, pričali smo stvarno, i onda je prošao i onda je on rekao, samo ako ne prođe ovaj čaj, nisam ja to skapirao kako treba. Polako su mu se krvna glupa bila dosta bolja i trebalo još belih krvnih zrnaca da se stvori, ali polako je to išlo ka dobro. I sećam se, bio sam na pripremama u Turskoj sa Sampdorijom, kada me je zvala Rijana. Kad dobiješ poziv, taj neki oko 9 uveč, 9:30, i vidiš Rijana Mihajlović, naravno da se zalediš, da se skameniš, da sam rekao, da, kako si, deki, u sebi sam sigurno mislio, ne zoveš me da me pitaš kako sam. Šta je bilo, kao, pa evo, Siniša je trenutno u morfijuskoj komi, htela sam da te nazovem, da ti kažem da je to to. Da je to to, da,
ne veruju da će izaći iz ove morfijumske kome. Znala sam koliko te je voleo i htjela sam samo to da ti kažem. Ja znam da sam zavrištao, jer sam sedeo sa stručnim štabom i sa svima, i zavrištao i otišao u sobu gore i samo stražio da mi donesu, pošto sam ja prestao da pušim, samo sam tražio da mi donesu cigare da mi donesu, jer u tom trenutku sam samo, doneli su mi i ja sam na terasi, ne mogu da prihvatim, ne želim da to prihvatim. Zvao sam, čuo sam se sa Tanjgom, sa Draženom, ne mogu da verujem, nada se da će to da prođe. Naravno, to ne spavaš i sutra ne spavaš i preustra ne spavaš i zoveš. I onda, naravno, nisam želeo da uznemirava Marijanu, jer ne mogu ni da zamislim kroz šta je ona prolazila. Ali znam da sam se čuo sa Tanjgom i da mi je prepričavao njegov boravak pored Siniše i on je otišao samo jer mu se oko inficiralo. A u stvari je to bio početak. On je došao u bolnicu ne znajući da će tu ostati i da neće više izaći. I to ja tako kad vraćam te neke stvari, to me mnogo, mnogo me onako, taj život je mnogo, mnogo surov i mnogo, mnogo jak nekada. Jer odeš, i on mislio da stavite mi neku kremu i da idem kući. Samo rekli da legne, on je rekao da nema potrebe da legne, oni su insistirali, polako su počeli da rade analize, on je već popodne bio u morfijumskoj komi, indukovanoj komi, jer je krenulo to i da mu ublaže bolove. I 19. U stvari ne, da, 19. 16. je, 16. je stigao poziv da je preminuo i to je... To je nešto što moraš da prihvatiš, ali se nikad neće složiti sa time. Ja mislim da mi nismo svesni još ko je otišao i koliko veličina ljudska otišla. Ja ne stavljam sebe, rekao sam to dosta puta kada me pitaju Siniše Mihajloviću, Arijana, Viktorija, Virđinija, Miroslav, Dušan i Nikolas su tu na prvom mestu. Majka i Dražen su tu na prvom mestu. To je krv, to je bol, neopisiva. Ja imam svoje mesto, ja ga čuvam, ja ga volim. Ja ne dam to svoje mesto jer sam preponosan na odnos koji sam imao sa Sinišom. I nikad neću ni prihvatiti jer sanjam ga dosta. Ali dosta ga sanjam, baš ga dosta sanjam. Uvijek se pitam šta želiš da mi kažeš, jer mi je falilo mi ovih godinu dana par puta po minut samo da mi kaže nešto, samo da ga pitam, da mi... Znam da će on imati uvijek pravi odgovor, kakav god daje, da li je boleo ili ne boleo, znam da je on uvijek imao pravi odgovor. I stalno pričam o njemu, znači on... Stalno pričam o njemu i volim da pričam o njemu i sa osmehom se probudim kada ga sanjam, ispričam svima. Miha, Siniša, stvarno je nepravda, ja opet kažem, i to je dosta uticalo i na mene, taj gubitak jednog iskrenog pravog prijatelja. Je dosta promenio i mene u zadnjih godinu dana. Ne znam da li je to na bolje ili na gore, ali sigurno da me je promenio, sigurno da ne dajem važnosti više na neke stvari koje jednostavno ne da mene dotačinje, nego klize sa mene i suština je totalno druga. Kad ostaneš tako i odeš i ostaviš iza sebe petoro dece, suprugu divnu, majku, brata, i ostaviš ovaj svet, šta onda ja da se nerviram zbog nečega? Pričali smo kad smo se vidjeli, rekao sam, je, okej si, dobro mi izgleda. Da, dobro izgledam i dobro će izgledati. I znam da bi mi on to rekao, da, neće obraćati pažnju na nikakve gluposti koje mogu da me... Neće davati težinu nekim stvarima koje nisu vredne uopšte, jer pogledajte šta je. Prošle godine dana, meni je to bilo juče. 16. idemo za Rim, uspeću da odem u Danu. Godinu dana je Siniš i uvijek ću ga čuvati u mom sećanju, uvijek ću biti ponosan na naš odnos, na sve što smo gradili zajedno,
njegove primere, njegove savete i fali mi, da. Fali mi taj jedan minut da ga pitam par stvari. Da li je prošao dan da niste pomislili na njega? Ne. Ne, zato što imam svoju molitvu koju je on svako jutro i svako večer i onda ne može mi početi ni dan i ne mogu ni zaspati pre nego što ga ne pomenem u svojoj molitvi, tako da Siniša uvijek će biti i meni je to jedna velika nepravda i puno mi fali. I sahrana koja je održana u Rimu, na Svetog Nikolu baš, to su neke nestvarne scene bile, došli su svi navijači, takve veličine italijanskog futbala, političari, biznismeni, krem dela krem Italije je bio. Znači, koliko sve to govori isto o njemu? To samo govori veličinu Siniše Mihajlović, njegov karakter i poštovanje i način na koji su ga ljudi gledali izvana. Kada je komentarišem sahranu, ne mogu, nema tu šta da se komentariš. Za mene je to normalno, to poštovanje koje je Siniša dobio. To je minimalno što su mogli da urade za veličinu kao što je Siniša. Njegovo najveće bogatstvo je svakako njegova porodica. Pretpostavljam da ste uvek tu u kontaktu sa njima, šta god, bilo šta treba. Ja sam nekako realista u tim nekim stvarima. Kretajući od sebe, nekako, kao težak je primer, ali ne bi... Sigurno da je njima najteže. To ne može ni jedan kontakt, ne može ništa, ne može to da ublaži ili da zameni, ali da, ja sam u kontaktu sa Dušanom, sa Mirom, sa Nikolasom, s vremena na vreme, sa Viki, Virginijom, Viktorijom, Filip se viđa, moj, pošto Filip, moj i Federika su Dženovi, a muž od Virginije igra za Dženovu, Filip za Sampdoriju, oni se druže i viđaju se, tako da je i tu kontakt sa Rijanom s vremena na vreme, kako je, je li dobro, je li treba nešto. Ali ona je jaka žena, ona je strašno jaka žena i bili su mi sada pre, pa da kažem, mesec dana. Su mi bili Dušan i Nikolas ovde da gledaju utakmicu protiv Genka kod kuće. Duki me najviše podsjeća na... Ja sam njega i krstio. Ja sam njega krstio. Ja ih obožavam sve, ali Duki me nekako najviše podsjeća na Sinišu i likom i pričom i stavom. Trudi se da priča i srpski i falim Siniša mnogo i svima fali. Koliko vaše deci takođe nedostaje? Oni su šokirani isto ostali, oni ih obožavaju, znači Sinišu sa poštovanjem i preponosni su što ih je on krstio i to svima pričaju i to se svima hvale. To ne može da im otme niko i ne može da im izbriše niko. Svakako je zaborav na njega ne bledi. Da li možda i Srbija može da mu se oduži na neki način? Možda evo, ideja je neka koja se stvara da se možda nacionalni stadion nazove po njemu. Recimo, Zvezda je deo tribine nazvala po njemu, da li možda to neki naredni korak? Šta vi mislite? Bilo bi lepo da nešto važno nosi ime Siniše Mihajlovića, jer to važno mora da ima isti karakter i da se prepozna u Siniše Mihajloviću to nešto što bude veliko i važno. On to zaslužuje. On to zaslužuje, mislim da svi koji su ga poznavali, koji su ga i dobro poznavali, i oni koji su ga se plašili, koji ga nisu poznavali, mislim da vam mogu reći samo lepe stvari o Siniši Mihajloviću i način na koji on gledao život i suočavao se sa životom do poslednjeg momenta, mora da bude nešto jako i važno. Siguran sam da će biti. Ako možete jednom rečju da ga opišete, koja bi to reč bila? Koja bi to jedna reč? Odanost.
onda nije bio lojalan. Što je redkost, pogotovo u današnje vreme, danas to, ta reč za mnoge ne postoji, ali bukvalno ne postoji. Tako da, ja se zahvaljujem vama što ste došli do Budimpešte sa jednim lepim razlogom da se napravi nešto i da se kaže o Siniši. Ja bih mogao pričati danima, a sam želeo da budem direktan i da vam objasnim kako sam ja sa moje strane to doživeo i živeo. Veliki pozdrav i puno sreće vam želim.